Ja sam Marijan, a on ovdje je moj robot koga zovem Pratilac. Prati moju nogu. Bok, ja sam Vlatka i moj robot pleše na francuske pjesme. Bok, ja sam Zoran i moj robot je pas čuvar. Bok, ja sam Erast, moj robot upravlja sam sobom, pokušava ne pasti sa stola, izbjegava druge predmete, ali njime mogu upravljati i ja. Koristim tipkovnicu i lagano napred, nazad, lijevo, desno, brže i možemo upaliti ruku. Bok, ja sam Tesa i moj robot svira uspavanke. Bok, ja sam Matija i mojim robotom može upravljati samo pravi Jedi. Mi smo Five i podržavamo Creation Makers.